Isplivao je snimak sa sigurnosne kamere u blizini mesta gde je nestala Danka. Projurio je misteriozni automobil. Na društvenim mrežama pojavio se video snimak nadzorne kamere jedne kuće koja se nalazi u blizini mesta gde je mala Danka nestala oko 13:45. Na snimku se vidio automobil koji e, Juri i prolaze oko 13:47 sata, a devojčica je nestala nešto pre toga, odnosno oko 13:45, kako je njena majka izjavila. Kyllä. Snimak kamera sa komčinske kuće u vreme Dankinog nestanka, za sad nije poznato da li eventualno vozač automobila ima nekih informacija o nestanku devojčice, odnosno da li je video devojčicu s obzirom da se podudara vreme njenog nestanka i prolaska vozila. Kuća ispred koje je snimljen automobil nalazi se na nekih stotinu metara od mesta gde je nestala mala devojčica, pišu mediji. Podsjetimo, dvogodišnja Danka Ilić nestala je utorak kod 13.45 sati u Banjskom polju kod Bora, A u potrgu za devojčicom uključile su se sve dežurne službe MUPA i po prvi put je aktiviran sistem pronađime od kako je pokrenut u Srbiji. Danka je u trenutku nestanka na sebi imala ljubičaste pantalone, maslinasto zelenu jaknu i vezanu kosu. Devojčica Danka nalazila se u dvorištu imanja porodice Ilić u Banjskom bolju sa majkom Ivanom, koja je nestala juče nešto posle 13.45. Banjsko polje je prigradsko nasilje u Boru udaljeno oko 7 km od grada. U nasilju ima nekoliko više spratnica, a i manje porodice Ilići nalazi se na izlazu iz nasilja. Prema rečima meštana, iza brega blizu kog se nalazi manje teče potok koji takođe policija pretražuje.